Zdravo svima i svim drugarima, danas je najlepši dan zato što danas obeležavamo Dan žena i srećan 8. mart svim damama. Kao što vidite, u ovom videu sam sama, bez Valentine. Valentinica nam je u školi, tako da ćemo iskoristiti priliku da zajedno kupimo poklone Valentininim bakama i Valentinici. Idemo da vidimo na ulici šta se dešava, da li ima cveća, nema, šta imaju to sve da ponude za 8. mart. I krenuli smo da kupujemo poklončiće za 8. mart. Mislim da tamo ima neka dešavanja, nešto lepo vidim. Sad ćemo da priđemo da vidimo šta je u pitanju. Izvalite, dobar dan. Jao, što je lijepo da vidim. Šta mislite ovo za Valentinu? Mislim da je ovo super prilika. Ona baš vali kucu plavog. Da, baš je lijepo. Ovo je zaista fantastično. Prelepo izgleda. Jao, baš je lijepo. Drugari, pogledajte ovo. Valentini, ako ovo kupim, ona će se oduševiti. Prelepo je. Koja je cena? 3.500. Lepo izgleda, ali pogledat ćemo još. Vidimo što još ima. A to su karanfilčići. 3 u 1, 4 u 1, 5 u 1. Aha, 3 u 1, 4 u 1. Baš su lepi rozi. Ja, vidi tamo one ruže. Baš su lepe. Koliko ćete? Jao, kako bi ja voljela da meni danas pokloni neku ovu ružu ili karanfilčić. Pa jel imate vi dečka, momka, prijatelja? Imam supruga. A supruga? Imam supruga, imam čerku Valentinu. Ja mome suprugu kupujem za 8. marta, on meni ništa. Izgleda da i vi tako prolazite. Jel? Jao. Evo, Tinči, izvoli jednu ružicu. Jao, hvala, hvala. Drugari, kao što ste vidjeli, dobila sam ružu od Valentininog tate. Dobila sam. Ispunio mi se san danas. Evo da ja platim. Da bude malo. Jeeej, dobila sam ružicu. 700, čeka još niko 100. Hej, ali ja želim i ovaj karanfilčić. Jako mi se sviđa. Hoću da imam dva cveta, i ružu i karanfil. Dobro, uzmite, dirajte. Ja ću da vas častim danas za 8. mart. Yes. Ovo je 4 u 1 inače, pogledajte, to mi ima. Hvala, jeste čuli? Dobila sam dva cveta. Hvala vam puno. Nema na čemu. Na kraju sam ja dobila ova dva cveta, izgrbavila sam se, a krenula sam Valentini i bakama da kupujemo poklone za 8. mart. Tako da idemo da kupimo. Vidjega, čas, dobro. Hvala, hvala. Šta smo dobili Valentini? Ajde. Može mi da platimo ovo konja? E, moće da plate. Da, 200 dinara. E, drugari, Valentina voli ove balone. Jaj, ona jako voli lol utkicu. Gdje joj uzmemo lol utkicu? Može? Ajde. Čiko, mi bi da kupimo ovu lol utkicu. Puna sam poklona. Sad ćemo da platimo. Izvolite. Uzeli smo lulu utkicu. Hvala vam. Ćao. Kako se zove ovo ciklame? A to su ciklame. Za teme ovo ti ispolice. Pun bude jako. Dobro. Baš pun sve toga. Sada. Pun neki ciklame tu nešto. Ruže 200 dinara. Mislim da Valentinina baka baš voli ciklame, tako da ćemo kupiti jednu ciklamu. Možete spakovati ovu jednu ruzu. Može. Može. Koliko? 350. Volite, hvala vama. Hvala sada na 8. mart, da ste živi i zdravi. Ćao. Prijatno. I nismo kupili drugoj baki cvetić. Baka Zlati. Mislim da bi baka Zlata volela ovu rozu ciklamu. Izvinite, ali možete da nam spakujete i ovu rozu? Može. E, super. Je li jeste 350? Jeste. Super, hitno. Izvolite, hvala vam. Ćao. Ćao, ćao.
stvari. Puna sam poklona. Dobila sam ja dva cvetića, kupila sam dva cveta, jedan za jednu baku, drugi cvetić za drugu baku i idemo da kupimo nešto i Valentinici još. Pošto su mi pune ruke, tako da ajmo da stavimo ovo sve u kola i da vidimo šta još ima nešto za Valentinu. Da iznenadimo kad uđe iz školice. I ona je naša mala damica. I nju je 8. mart. Pa ne boj si, maček mali, što si mi sladak. Valentina jako voli gumice i šnalice. Pogledajte koliki ovdje ima izbor. Pošto smo joj kupili onaj lul balon, mislim da bi trebali da joj kupimo i lul šnalice. Super prilika. Evo drugari, kupili smo joj i dali smo u ovoj maloj kesici što je slatka. A za kusur sam joj kupila ove dve neke sive gumice. Pogledajte. Tako da idemo da iznenadimo Valentinicu. Stigli smo kod Valentinice. Srećan 8. mart! Izvoli! Ovo je za tebe. I još puno poklončića. Ajde da vidimo šta si dobila. Dođi. Kolači na stolu. Šta je ovo? Ovo za mene? Ajde dođi. Ovo je tebi. Hvala Valentina, da te poljubim. Srećan 8. mart, moje dragoj djevojčici. Jedva čekam da odgovorim šta si mi kupila, napravila. Napravila sam ušte. Evo ovako, ovo je meni kupio tvoj tata ružu. A ovo smo mi kupili tebi, karanfilić. Ovo je za baka Zlatu, jedan cvet, a onaj drugi je za baka Petru. Tako, ovo sam kupila sama sebi Helanke. Sama sebi sam se ponovila za 8. mart. E tako, a ovdje ima još neko iznenađenje za tebe. Izvali! Lulu, balančić! Da, ti voliš lulutke? Da. E, pa znam da ti je lulut omiljena, ali to nije sve. Bombone gumene! Da! Ove se slično one iz Lidla. Sećaš to Lidla? Sećam se, da. Ovo je, znači, čekaj, ali ovdje nešto ja mislim da fali. Ja sam tebi još nešto kupila. Sad ćemo da vidimo. Ta-na-na-na! Crna jabuka! Znam da to baš voliš, jel' tako? Da! I ovdje imaš još jednu sitnicu u ovoj maloj kesi. Izvoli. Juu, šta je ovo? Digitron. Ovo mogu da nosim u školu. Pa zato sam ti kupila. Za puškice. Nemoj da te učiteljica čuje. Ali to ti je privezak. Možeš da ga zakačiš za torbu. I onda imaš i digitron. Da računaš. A imaš i još nešto, Valentina. Pa nije to još kraj. Šnalice. Ja, lol, šnalice. I to lol. Da li ti se sviđaju poklončići? Da. E, sad da vidimo što si ti meni. Ja sam ti napravila. Wow, ne mogu da verujem. Ja, kako je predivno. Hvala ti, Valentina. Ti si najbrižnije dete. Hvala. I tako si kreativna. Prelepo je. Samo da pokažem mojim drugarima i damama koje gledaju ovo. Ovo je moj poklon od Valentine. Hvala ti puno, Valentina. Jako sam se obradovala i ovo ću da čuvam ceo život. Tina, nisi ovo otvorila. A, da vidim. Znači tu, pa nisam znala, treba da se otvori, to je pismo. Da. Jao, draga mama, želim ti srećan 8. mart, tvoja Valentina. Jao, divno. Hvala. Valentina, ali hoćemo da poželimo i 8. mart našim drugarima. Da. Hoćemo, ajde. Srećan 8. mart, drage damice i dame.